Дойдите ви извадите ово. Овај хумус одавде што треба да пребаците, пребаците го овде. Например, да не бе, како ја два пута сад ви стварате мене. И нема проблема, платите по ту цену коју платја општина, ја се слажам. Моје парче ово доле, од доле ми узиму 130 квадрата, ово доле, знаеш? А ово кукуруз, јове, то се ваше? Моје доле, а ово испред куќу, ово што е, то е овом комши. Али оно сам ја морао све то да купим да би дошел, да би пут се од себе отворил. Е, и сам реко онда слободно радите овде пут, да би имали ви овако како треба, јер они то дојду и сниму, само кад буде паре треба да се одобре, где ќе се те паре потроше. И одавде више се не јавлю, за то време, 2-3 дана су ту. И они су рекли, не, дај ти ово, каже, поклони, каже нама. А кој е то рекол? То су ми рекли у подпредседник општине. Био сам у општини, био сам у урбанизму горе, где да, су да. Детску службу. А ја имам 130 квадрата, би ми узели доле, 20 пута 6. Да. 20 метра пута 6, то е 120. И овде исто 20 пута 6, кад ми узму, исто то 120. 240, значи сигурно, а можда и више, веројатно. А како сте зидали ову лепу куќу? Ову смо куќу зидали 84-те, 5-те, 6-те. И од тада све плаќате? Све. Мало пре ми рекао сте, нисам снимио, да сте вложили новац у овој пут. Јесте, јесте, јесте. Јесте канализација овде проша, коју смо канализацију платили по 800 евра. Ovaj, svaka kuća i tako, ovde je šahta zadnja. Znači ta šahta je bila planirala dalje, dalje, ovde. Ali ja kad sam vidio da nema ništa od puta, ja sam napravio sebi za garažu ovde, ali računao sam, tako sam je pravio, da sutra ko kažu, na primjer, ja ću to da... Nije problem, da. Nije problem. A vi ste ovde uložili... Jeste, jeste. Šta ste uložili? Uložio sam, prvo sam pozvao, otišao kod Ace ovde, prevoznika, možda znate, i on je došao i pogledao i kaže, ništa Ljubo, ja ću doteram u tovarivače kamioni, prvo moram da skinem humus, jer bilo njiva isto kao ovde, razumeš? Tako je. I onda je to skinuo i odvezo. I onda je počeo sa, doterao valjak i počeo da valja s valjak. I kako valja, znaš, mekano, ono sve ide dole, nismo znali koliko će ovde. I na kraju je otišao negde oko 160 kubika materijala, Iberlaufa, znaš. Da. Dok je nasipao ovo, eto tako. I ja sam otišao, komšija je tad rekao, kaže, slušaj, ja sad nemam pare, daću ti. Pa čekao, rekao, čovjek traži pare, mi se dogovorimo. On pokojan, sad nije važno, nećemo to, nema veze, on je posle dao ništa, na primjer, nema problema. Da, je. E, ali, ovaj, ja sam otišao, imam svedoka kad sam otišao, podigao pare u banku i donio i ACI platio. Sve, eto. A ove komšije, šta kaže oni? Koji? Komšije, isto negoduju. Isto negoduju, kako ne, ovaj negoduje. A onaj već imaju dolaz do ulicu, na primjer, ova prva kuća, ovaj negoduje. Nego šta, i onaj bi